Tigar Tires vas sa partnerima i prijateljima poziva na 5. jubilarni porodični dan zdravlja i bezbednosti. Usvajanjem zdravih navika smanjujemo rizike po naše zdravlje. I zato kažu zdravom telu zdrav duh. Mališani, družite se u Tigraonici, crtajte ćilim zdravlja i pratite stope u poligonu iz mašte. Do zabavne igre, probajte gimnastiku i atletiku, šutirajte na koš i osvojite mnogo poklona. Čekaju vas novi drugari, Tigrić, Spiderman, Gusar i Zvončica. Čekamo vas na 5. jubilarnom danu zdravlja i bezbednosti. Prijavite se za šetnju dobrote, jer za svaki pređeni kilometar Tigar Tires donira sredstva gradu. 14. septembar, od 11 do 17 časova, zajedno za zdrave stilove života.